Dobro večer, poštovani gledalci, dobrodošli u klub književnika. Moj večerašnji gost je scenarista i pisac Branko Dimitrijević. Dobro večer, Branko. Dobro večer. Evo na samom početku da najavimo i vašu novu knjigu Osveta malog princa. Ali pre nego što porazgovaramo o njoj, da započnemo nekako od početka vaše karijere, od 80. godina, i čini mi se da je prava odskočna daska za vas bio Oktoberfest. Pa, jeste, da kad ste rekli početak moje karijere, sam se uplašio jer ima stvari koje se vjerojatno i ne sjećam više. Ja sam imao pre Oktoberfesta jedan roman, zove se Hoćeš i da popiješ nešto. I to su izdale Omladinske novine, odnosno NON, to je pobedilo na nekom konkursu i koincidencija je bila da je taman trebalo da izađe taj roman, onda je došao, umro je Tito i onda je već za pola godine došlo do nestašice nekih stvari, recimo nestalo je cinka za fotografije, pa onda ne znam, boje za štampu, pa pošto su to bile namjenske pare, onda su oni to potrošili za Ladu, pa onda su čekali da im se ponovo uplati, i tako sam jedno dve godine čekao da taj roman izađe, a onda sam polako pisao Oktoberfest. I istina je da je Oktoberfest, najviše i zahvaljujući filmu, bio tako, recimo, pravi početak moje karijere, moglo bi se reći. Kako je uopšte nastala ideja za Oktoberfest? Pa nastala je u Amsterdamu. Ja sam pričao sa nekim drugovima i koji, jedan od njih je tamo i žive, i ispostavili se da oni imaju neke slične, neka slična iskustva životna, a onda sam se ja prisjetio nekih svojih iskustava, i onda mi je odjednom tako nekako došlo to da pojedinac je uvek, kad kažem pojedinac, mislim na ono što i Nietzsche kaže običan čovjek, znači sredina neka. On je uvek između tako tih nekih poluga društva, odnosno institucija društva i eventualno kriminalnog elementa, s tim što su ovi prvi bi trebalo da ga štite od ovog druga. Ja sam pomislio kako bi bilo to da se čovjek nađe između ta dva sistema kriminala i tih institucija društva, da ga niko tu zapravo ne štiti. I onda je tako malo po malo, onda sam sedeo u Amsterdamu neko vreme, to je sticam okolnosti, i tamo sam na miru mogao da ga napišem. Tako, Reklo bi se danas kad pogledamo i film i kad pročitamo knjigu da se malo toga promenilo, odnosno da je težnja mladih ljudi potpuno ista kao i pre skoro 30 godina. Pa, knjiga malo više vuče na jednu tako životnu priču koja ima, nemate neke socijalne elemente toliko. U filmu su to, film su radili dok sam ja bio u Americi. Poslali su mi scenariju koji su uradili po filmu, ja sam bio zgrožen, kao što je i osnovni red za jednog pisa, pa sam ja to je bilo pre kompjutera i interneta, onda sam ja to prekucao i ubacio neke scene za koje sam mislio su neophodne. Onda su oni prekucali, poslali meni, to je tako trajalo jedno 3-4 puta. Ja sam tu samo saradnik na scenariju, odnosno jedan od co-scenarista. Glavni scenarista je gospodin Radovanić, koga ja nikad u životu nisam upoznao. Par puta smo se negde mimo išli ovde, on sad radi dokumentarne filmove i sad mislim da je snimio i neki igrani film skoro. Recite mi, sad ponovo se vraćam nekako na Oktoberfest i na te godine 80. kada ste ga pisali. U principu uvek je potreba mladog čoveka da izađe iz nekih okvira. Tih 80. naročito u tom periodu kada se mnogo bolje živjelo nego danas. Međutim, danas kad uporedimo, postoji potpuno ista potreba. Da li se ovde kod nas sve menja, ali problemi uvek ostaju isti? Pa to je potpuno tačno i već pomalo banalno to da mi uvek živimo Nušić, da je zapravo Nušić kod nas uvek aktualan pisac i Duško Kovačević i da se mi stalno bavimo istim problemima. I zaista gledano je to neki usud. A što se tiče tih ranih 80-ih, tada je došlo do, nestao je taj vrhunski autoritet, kako bi se rekao, odnosno Tito je umro 80. i onda jednu godinu danas je išlo po nekoj inerciji,
bio je komitet za zaštitu imena i lika, pa su se još uvijek pozivali na njega autoritet, ali onda su neki ljudi iza vrha vlasti osjetili da više nema tog vrhunskog autoriteta i onda je počelo tako jedno mešetarenje koje se nije vidjelo na površini, ali se osjećalo ovako u društvu. I onda ja mislim da posljedice tog mešetaranja, tog, tih zakulisnih radnji, da osjećamo i danas da su se dosta odrazile na sudbinu svih nas. Da, se rasklimalo, ali nema ko da zategne šafove. Napravili ste tokom 80-ih ozbiljnu karijeru i pisca i dramaturga i scenariste. Koliko je tada bilo teže ili lakše uspeti, recimo, nego danas? Ili ostvariti tu nameru, napraviti od knjige scenario, film, učestvovati uopšte u javnom... Pa bilo je lakše jer je bilo veće i tržište i bilo je i više para za takve delatnosti. Recimo, Oktoberfest se više prodao van Srbije nego u Srbiji. Isto tako moj roman Oktoberfest je išao u 5000 bio je tiraž, a nećemo o politici koji je izašao godinu dana posle toga, ja sam već bio tada u Americi, je izašao u 10.000 primjeraka i to se sve prodao. I isto tako pola u Srbiji, pola tamo. Znači, dramaturzi, ja sam završio dramaturgiju, pa sam radio u pozorištu, igrao mi se komad u Rijeci, tako da je bio veći prostor za nekakvo delovanje i naravno i filmovi su se radili i u međurepubličkoj, kako su to govorili, koprodukciji. Recimo, Žika Pavlović kad nije mogao ovde snimi film, on ga snimi u Sloveniji i bilo je i obrnutih slučajeva, tako da jednostavno bilo je bio je veći prostor za delovanje. Više ljudi je to gledalo, više ljudi je to kupovalo i na više mesta je moglo nešto se uradi. Danas kad sagledamo 10.000 primjeraka je bestseller za mnoge pisce, ali pre nekog vremena se pojavilo i reizdanje romana Nećemo o politici, ja mislim pre 2 godine, tako? Tako nešto, godinu i po dve, ali. Recite mi, kako je to danas publika prihvatila u odnosu na onaj period? Kakvi su uopšte komentari? Pa, za mene kažu da sam pisac koga uvek ponovo otkrivaju, jer malo pa negde odem pa me zaborave, a drugo i ne muvam se nešto mnogo u tim nekim, ne idem na koktele, ne idem, sem kad moram odem na neku premijeru i tako. Drugo izdanje Nećemo u politici je dogodilo se zato što je na internetu bilo čak su i neki mali fan klub na Facebooku napravili i mnogi ljudi su se pitali šta je sa tim čovjekom, mislili su sam umro i šta je sa tom knjigom, zašto to nigde nema, i onda se ispostavila to knjiga koja je najviše zamljena pa nevraćena, jer svi koji su se tamo javili su rekli eto ja sam nekom pozajmio i nikad mi nisu vratili. Onda je neko to imao jedan primjerak i onda su to u PDF-u postavili, tako da ljudi mogu da skidaju, da čitaju. Nije baš bio mnogo dobar taj otisak, ali evo i ja sam ga iskoristio da ne moram da prekucavam ceo roman kad je došao do ponovnog izdanja. Jedan kritičar je napisao o vašoj knjizi da su junaci oni koji su od kafane napravili drugu kuću, od kuće kad god je to bilo moguće kafanu, jer ipak uglavnom žive sa roditeljima. Pa, dobro je to rečeno. Mi smo tada tako živjeli, naravno, sve se brzo zaboravlja. Nije bilo interneta, nije bilo neke televizije koja bi bila onako, sem retkih nekih serija. Znači, ljudi su odlazili ili u bioskop, kad momak izađe sa devojkom, ili drugovi ovako, često su odlazili u bioskop jer je to bilo jedino mesto za izlaske, ili ako imaju malo nešto više para i ako nađu mesto, išli su u kafane. I sedelo se u tim kafanama i tu su se prebrojavale pare. Mene danas, svi pričaju o nekoj krizi, a ja danas se zaprepastim kad vidim da mladi ljudi, studenti, pre nego što uđu u kafić ili kafanu, ne prebrojavaju pare. Jer to je kod nas bilo mi prvo prebrojimo da vidimo imamo li mi uopšte para da sednemo i da naručimo nešto. Znači da ipak danas, ne znam zahvaljujući čemu, možda standard u nekim segmentima skočio, kako bi se rekao. Ali to je bilo, opet, porodice su bile, mislim, svi su živjeli sa roditeljima i onda
izađu lepo, da ne budu u kući sa njima i gde će, ili u zavisnosti od vremena, ili u bioskop, ili u kafanu, ili u park, tako. Recite mi sam naslov Nećemo o politici. Da li uopšte je moguće kod nas da, da se neko ne bavi ili ignoriše politiku ili uopšte? Pa naravno da nije, to je ironičan naslov, jer oni tu vode razne diskusije, razne stvari se dešavaju, pa malo, malo i neko uznikne, nećemo o politici, jer se uvek skrene razgovor na politiku. Moja supruga je Amerikanka i ona se stvarno zaprepašćivala kako mi kad se nađemo, kažem mi, ja sa svojim zemljacima, i od razgovora koji krene recimo o nekom filmu do diskusije, odnosno često svađe o politici, ne prođe više od 45 sekundi. Ona kaže, kako, samo smo otišli do kujne da natrčim čašu vode, vratila sam se, vi ovde se već ono podžapali oko, oko politike. Već je neki usud, šta da... Već je počeo. Recimo, pa evo i mi ne možemo bez politike u ovom trenutku. Serbian Poet Dream. Da. To ste objavili na engleskom jeziku, da. Ali sam pročitao da u početku nisu želeli mnogi izdavači da objave, da... Ne, mnogi, ja sam to poslao na dve adrese u Americi, od kojih je jedna bila pogrešna. Odnosno, dali su mi, rekli su mi, to je neki agent, onda se ispostavio da je uopšte nije agent literalnog tipa. Ne, ja sam to pisao kao neku vrstu moje terapije, da mi bude lakše. Ja sam 19 godina proveo u Americi neprekidno, nisam mogao da dolazim ovde, jer nisam imao takvu vizu da mogu da odem da se vratim. A tamo su mi se stvarno dešavale neke stvari, ili bi našao bolji posao, ili bi se preselio na bolje mesto, ili bi neka nova ljubav, odnosno veza se pojavila, pa sam se ja ponadao i tako. I onda sam tako produžavao sve na po godinu dana i ostao od 85. do 2004. I onda u tom međuvremenu su se ovde dešavale te neke nemile stvari od kojima sam ja gledao na televiziji, samo nisam mogao ništa tu da učinim. I onda sam se sećao Beograda kakav je bio 70. godina kad sam ja studirao, i iz tog, iz te neke nostalgije sam napisao tako jedan jednu ljubavnu priču među studentima o Beogradu koji više ne postoji. A pisao sam ga na engleskom, onako, čitali su to tamo neki Amerikanci koje znam. I onda sam poslao jednom izdavaču i on mi je napisao da se slatko smejao, da je mnogo uživao čitajući taj roman, ali da se u naslovu spominje Srbija, a nigde nema etničkog čišćenja u romanu i da on to ne zna onda šta bi s tim. Tako, eto, na toj noti se to... Pa, zar smo, vi ste bili tamo, zar smo baš na taj način predstavljeni? Pa, ovi u Evropi mi pričaju da ovde smo predstavljeni i gore, a u Americi su samo onoliko koliko je njima bilo dovoljno da imaju razloga da, da ovde oni intervenišu kako im je bilo, kako su bili zamisli. Kako vam je izgledala Srbija kad ste se vratili posle toliko godina? Pa onako vrlo čudno, kao to sve su, sve prepoznajem, što se ono kaže, lokalitete, a opet se nekako promenilo dosta toga. I onda ostali su tako neki džepovi, odnosno neki pojedinci koji su još uvek održavali taj neki duh i onoga čega se sećam iz tih mojih romana. To je ono što sam ja nekad zvao Beogradska škola života, da se u tako nekoj kontemplaciji i nekim naizgled razgovorima koji nisu konstruktivni, nego to ljudi se samo nadmudruju, ko će biti duhovitiji, ko će interesantniju priču da ispriča. Ono što bi neko zvao gubljanje vremena, kao zašto ne odete da uradite nešto konkretno, ali da je upravo u tome se ostvaruje taj neki duh, jer to sve stvara neko plodno tle za... Zato je neki intelektualni razvoj, ne može bez dokolice, to su još stari Grci, tako se stvarala demokratija i filozofija i sve, sedeli su, brate, i pričali. I razmišljali. Recite mi, koliko su se ljudi promenili za te dve decenije? Da li su srećni, tužni, da li razmišljaju pozitivnije? Pa mislim da, nažalost, taj svetski trend koji sam se ja nadao da će
naš narod zaobići ili zbog našeg tradicionalnog inata ili zbog nekog našeg mentaliteta. Međutim, ispostavili se da je mnogo lakše došlo do tog nekog takozvanog leganja na rudu. Odnosno, ono što sam vidio u Americi da da stalno mora da se, mislim, taj stalni stres, odnosno da se tako napravi sistem da ljudi stalno, dok su na jednom mestu, misle da bi trebalo da budu na nekom drugom mestu i da rade nešto drugo. I da se stalno ima taj osjećaj krivice što nešto nismo uradili ili što još više ne radimo nešto, zašto nismo otišli kod zubara, pa do toga zašto nismo nešto platili na vreme. I onda kad, ja sam jednom sve ovo izračunao, kad bi stvarno sve uradio što se od mene očekuje i što, ono, po znacima navoda bi trebalo da uradim, da ja, meni bi trebalo ono 50 sati dnevno, a da u tih 50 sati opet za sebe bih imao najmanje vremena. Koliko nam je taj sistem nametnuti ovde danas? Pa sve više i više. Ja ne bih sedeo ovde da da još uvek ne postoji mogućnost kod nas da se malo lako opuštenije živi. Ali ali mislim da ako se nastavi ovakav trend da će vrlo brzo to onako biti smanjeno na jednu vrlo beznačajnu meru. 1985. godine stotiš u Ameriku. Kog razloga, potreba da upoznate zemlju, posao? Bio sam pozvan na neke susrete pisaca koji traju 3 meseca i 2 nedelje. To je u Ajovi. I oni tu pozovu 30-ak pisaca iz raznih zemalja. Iz Turske je tada došao Orhan Pamuk. Nobelovac. Jeste. Vrlo duhovit momak i sa njim sam se tamo vrlo fino družio, imamo neke zajedničke doživljaje. Jedno smo nas skoro uhapsili nekom greškom i tako. A onda sam ja produžio još 4 meseca zbog te biblioteke, jer je tamo bila neke knjige o humoru. Tada se kod nas nije toliko prevodilo kao danas, a da ima ovde, ja čak ne mogu ni da pratim šta je sve prevedeno, jer ima toliko izdavača što je sve dobro. A onda mi je trebalo i tih stručnih knjiga i ovi su mi vrlo rado izašli u susret da mi to produži još 4 meseca. A onda su me nešto pozvali sa pozorišnog odseka tamo da im neki festival istočnoevropske drame organizovan. Pa su mi oni dali neku stipendiju na još 6 meseci. E onda sam ja rekao, pa ja bi onda mogu da magistriram ovde za još godinu dana, što su oni vrlo rado mi izašli u susred, da ostanem godinu dana, da budem asistent i da magistriram. I onda je tako, eto, ajde još godinu dana, još godinu dana. Onda sam prešao u San Francisco, pa mi se tamo dopalo, to je jedan lep grad, i onda sam i tamo se produžavao po godinu dana dok jednog dana moja žena, tamo smo se oženili, on je rekao, ajde da ipak odemo u taj Beograd 2004. godine, pa da da onda dobiješ normalnu vizu, da možemo, brate, da putujemo oko ljudi i eto. Kako se ona uopšte privikla na Srbiju, na Beograd? Pa, postavljam da je to neki drugi svet za nju. Pa ona se, ona je ostala duža nego što je bilo ko predviđao, ali je sada trenutno tamo, ja ovde, 5 godina je ostala. I u prvo vreme je bilo super jer je sve bilo novo i drugačije, ali onda su počeli da nerviraju one iste stvari koje i nas, i onda najgore je bilo što ako je nešto malo radila, onda je nisu plaćali i tako, i onda je otišla da obiđe majku, pa je tamo našla posao na 2 meseca, a onda se taj njen posao odužio. Tako sad smo na Skype, odnosno ja idem sad za 7 dana tamo malo da se vidimo i tako. U jednom intervju sam pročitao da ste rekli da je Amerika treći rajh. Četvrti rajh. Treći je već postoje. Pa jesam, to je moj izdavač, uopšte nije bio sretan. On misli da on bolje zna kako je u Americi nego ja koji sam bio. Postoje mnoge paralele, nisam to samo ja primetio, jer svako društvo koje, odnosno svaka zemlja koja je jaka, ona bi da ostane na vrhu. E sada, razne se tu metode koriste, ali ono što je urođeno tim zemljama koje su na vrhu, pa bi da čuvaju status quo, da oni budu number one, kako oni kažu, je konzervativizam. Odnosno, oni su jedno konzervativno društvo, mada imaju tako kao na papiru i sve te slobode i slobodu izražavanja. E onda postoji uvek ta tendencija za kontrolom. I u toj tendenciji da sve kontrolišu, oni
posežu za metodama koje su vrlo slične onome kako izgledala Nemačka u svoje vreme, a svi kažu, ne svi kažu, nego mi smo jednom na akademiji imali nekakvu diskusiju o tome šta bi bilo da je Hitler imao televiziju, da li bi on onda pobedio u Drugom svjetskom ratu, jer su Nemci mnogo polagali na propagandu, i Goebbels, koji je bio ministar, on je držao radio i vrlo su vešto to radio. A sada Amerikanci ne samo da imaju televiziju, nego imaju internet, a sada i vidimo ovu, eto, afericu oko ovog Snowdena trenutno, koji je otkrio da su špijunirali sve živ. Tako da nije to ništa neprirodno, jednostavno u ovom mom romanu Osveta malog princa se govori o tome kako je jedna naša zemljakinja tamo odjednom shvatila u Americi, gde otišla da doktorira, da je došlo do patokratije. Patokratija je vladavina ovih patoloških osoba, odnosno da su se u politici uzverali do, u same vrhove, upravo te sociopatološke osobe, jer oni jedni druge prepoznaju i drže se tako. I ja mislim da je stvarno došlo do toga, ako pogledamo ovako svetske lidere, vidimo da se oni baš ne ponašaju kao ljudi koji imaju savest, koje brine to šta će biti sa drugima, nego da imaju nekakav drugi psihološki sklop ličnosti. Osveta malog princa, i pre emisije sam rekao da je odličan naslov, kao mali princ Egziperija. Koliko je on uticao uopšte na vas? Pa dosta. Ovaj roman je ovako pun neke simbolike i nekog sinkroniciteta. Tako se i zove radio emisija koju dva lika iz tog romana vode. Ja sam kao mali, ja sam od uvek znao da ću se baviti pisanjem, ne znam kako je to do te odluke došlo, ali to se nikad nije dovodilo u pitanje. Međutim, jednom je tako iz nekih praktičnih razloga trebalo se vidi gde ću ja u gimnaziju, i ispostavi se da ima ta vojna vazduhoplovna gimnazija u Mostaru. I onda sam ja tamo otišao sa namerom da budem i pilot i pisac, baš kao Egziperi, jer sam vidio da je to to je bio njegov primer. Međutim, to se poklopilo sa pubertetom i sa nekim drugim stvarima, i vojska nije baš bila raspoložena da nešto oprašta neke nestašluke, mada sve je to bilo onako naivno i dečačke, a i drugo je bilo to i dosta rigidne dogme te komunističke, koje je ono morala svuda da se iskazuje. E, uglavnom, oni meni kažu, nećeš ti biti pilot, ali ćemo da te stipendišemo za bilo šta, i na kraju ja napustim tu školu i dođem u Beograd, upišem se na pozorišnu akademiju. A onda Egziperi je imao isto tako jedan vrlo interesantan život. Sad je skoro izašla jedna njegova biografija, ono koliko se zna, on je nestao inače iznad pustinje Sahare u Drugom svjetskom ratu, gde je letao, i to je bio ono dobrovoljac, i samo su ga trpili jer se javljao za te neke opasne misije, ali je nekoliko aviona uništio jer je baš nije mnogo pazio. A Mali princ je inače tu i u ovoj knjizi kao simbol tog nečega što hoće da nam uzmu, odnosno hoće da nam uzmu i to uzvišeno i lepo koje, zato što te konzervativne snage u svetu i ti patološki tipovi, oni bi da sve trivializuju, da se život, da se naša egzistencija svede samo na zadovoljavanje nagona, jer onda se ide na tu potrošnju, kao se ćemo da kupujemo, da ne bi mnogo razmišljali, tako je. Sada, te neke osobe koje su protiv takvog stanja stvari i koji bi da se bore protiv toga, njima je Mali princ, ta neka misteriozna ličnost koja se tu pojavljuje, niko ne zna ko je, pa je uzela taj pseudonim da pokuša da se nosi sa tim svetskim moćnicima i da se zadrži to tajanstveno, što svi volimo da imamo malo u svojim životima, dostojanstveno i uzvišeno. Primećujem da su korice urađene po ugledu na Las Vegas, je li tako? Pa ne, to je verovatno negde blizu Las Vegas, jer takve su te pumpne stanice negde u pustinji. Ja sam hteo da bude pustinja negde zato što je Egziperi nestao u pustinji.
Izdavač je Čarobna knjiga, ali tako? Da. I knjiga se može u ovom trenutku naći u prodaji. Jeste, ima u jedno, dva, tri lanca knjižara. Čarobna knjiga nema svoje knjižare, ali ima, ovaj, recimo, u Laguni, u Delfima i tako. Sad, da se vratimo, ko je na vas dosta uticao od domaćih pisaca, recimo? Pa, ko vas je zainteresovao uopšte? Rekli ste da ste od uvek znali da ćete se baviti pisanjem. Odakle taj poriv, gde se stvorio? Pa, stvarno ne znam da li je to nešto... Moj deda, ovaj, koga su pitali da li da me nazovu po njemu, deda mi se zvao Stanislav, on je imao Svetog Nikolu, ikonu na zidu, to nam je slava, i imao je pored toga fotografiju na zidu Branislava Nušića. I onda je rekao, nije zgodno dedino ime, malo je starinsko, ajde neka se zove kao i Nušić Branislav. Međutim, to je malo dugačko, a Dimitrijević je već dugačko, i onda je rekao, ajde neka bude samo Branko. Ja sam voleo Nušića, čak i ne znajući za to dedino, nisam ja odmah od početka života živao kod dede. Dobro, Branko Ćopić, to su tako te neke, nismo mi ni imali nešto mnogo knjiga. Mene je smešno danas kada decu teraju da čitaju, a mene su stalno odvraćali od čitanja, kao ajde idi malo napolje, ajde idi ne znam radi nešto drugo, a ja sam se onda krio i čitao Kriš, noću palio sijelicu da me ne vide, pa onda se zavlačio na neki tavan pa čitao tamo. I dosta dobar deo detinjstva sam proveo kod babe na Tari u planini i nije ni moglo mnogo knjiga da se ponese. Tako da sam imao 5-6 knjiga, od kojih je uvek jedna bila Nušićeva autobiografija. Onda doživio je Thomas Sawyera, i kad sam otišao u Ameriku morao sam da odem na to mesto gde je Mark Twain bio kad je to pisao, gde je navodni Tom Sawyer i Huckleberry Finn, gde su živjeli na Mississippiju. E, onda Jules Verna sam voleo, to su sve strani, ali evo, ne mogu da se setim od naših da je, te kasnije su se pojavili Pekić, koga volim, od naših pisaca i... A kad, postoji jedno pitanje koje ja uvek pitam, kakva nam je književna scena u Srbiji u ovom trenutku, recimo? Kako bi je vi definisali? Ja sam, možda nisam najbolji za tako jedno pitanje, zato što je mene strašno teško zadovoljiti. Ja počnem da gledam na stotinu filmova, pa onda nađem jedan koji mogu da gledam do kraja, i isto je i sa knjigama. I čak u posljednjih možda 15 godina, ja ne znam, možda sam pročitao 15 knjiga iz beletristike, a čitam mnogo biografija i istorijskih knjiga i tako nekih stručnih i naučnih. Jer jednostavno, čim počne da mi zvuči, da mi ne zvuči istinito, odnosno da tu ne nađem neke detalje koji mi ne zvuče pravi, a onda ne mogu više, to me nekako izbaci iz toga, iluzija je gotova, i onda se vratim nekoj klasici, čisto da čitam nešto što znam da je dobro. Ajde, neki period koji ste proveli u Americi, koliko vam je... Oni pažnje posvećuju knjigama. Koliko je kod njih književnost? Možda i u poređenju kod nas, pošto malo ljudi u ovom trenutku obraća pažnju na književnost i na knjige, pa čisto da napravimo neku paralelu. Pa to je dobro pitanje. Ono, kad je padao komunizam 1900-te, mnogo su postali popularni tako ti neki paneli i diskusije na temu kraj geografije, tako su to tada zvali. Odnosno, onaj Fukuyama je rekao kraj istorije, su rekli kraj geografije, jer nema više gvozdene zavese, trt mrt, sad smo mi ovam onih. I onda je u San Francisco bio neki sajam knjiga, pa su mene pozvali da govorim na toj nekoj diskusiji. I onda sam ja objašnjavao da u tom delu istočne Evrope, koji je zaista bio iza gvozdene zavese, znači ne mi, nego konkretno smo pričali o Česima, i ja sam bio u Pragu više puta pre toga, pa sam znao, i rekao sam, dajte prvo da oni čitaju ove, da im se, jer trebalo da im se pomogne da prevedu neke.
Ja sam rekao, nemoj, mislim, dobro, možete i Stephena Kinga i sve ove bestsellere, ali dajte i ovo što su oni preskočili, to su ti neki pisci kao što je Joseph Heller, Kurt Vonnegut, ovaj, Tim Robbins. I ovaj, negde na pola mog izlaganja su odjednom skočili neki zapenušani tipovi koji su odjednom videli tu onako one dolarske znake, jer su ukapirali da sada ako oni ulete u Prag, moći će da prodaju ovaj, onu stvar za onu stvar. Znači, moći će da, ovaj, mano, jer eto, jadni Česi ne znaju, pa će sada ovi da udare veliku reklamu, pa će da im ovaj, prodaju te neke knjige na kojima mogu da zarade. I to je normalno, kod njih je ta komercijalizacija naravno otišla najdalje, jer ovaj, su najviše vremena tome i energije i posvetili. Ono što se sada dešava je da ovaj, je prvi put ove godine broj elektronskih knjiga, odnosno zarada na elektronskim knjigama je se izjednačila sa zaradom na prodaji papirnih knjiga. Znači, iduće godine će već opasti papirnih knjiga i za nekoliko godina će to biti jedna retkost. Ovaj, knjige na papiru, sve će se čitati sa ovih ovaj, elektronskih čitača. I to je normalno, ovaj, ja kad idem na put, ja stavim jedno 20 knjigu, taj čitač, stavim ga u džep i ovaj, onda sam miran. Ako su mi, ovaj, uvek me bolela leđa, jer stavim u ranac gomilu knjiga, ako se negde zaglavim na aerodromu ili se ne znam šta desi, da imam šta da čitam. I isto tako je normalno i to da reklama prodaje knjigu, jer oni su u tom poslu da zarade. E sad, ima i ta ovaj, jedna struja tih nekih ovaj, pisaca koji su dobri, a nikad nisu u vrhu bestseller ovaj list. I ovaj, ima ih i ovde, ima ih ovaj, i u Americi. Ne znam kako će se ovaj, ono što je nezgodno je što kad čovjek ode u knjižu, jer ja ne volim da čitam unapred u knjigama, ja odem da vidim da prelistam i da nađem. A ne može čovjek da dođe do ovih knjiga koje bi on volao da čita, čita ove gomile nekakvih ovaj, stvari koje, bar po mom ukusu, ovaj, ja nikad ne bih uzeo u ruke. Nedavno je bio protest umetnika ovde kod nas pre par dana. Šta mislite o tome uopšte i o tom, pa ja ne znam da li nekad do sada bio protest umetnika kod nas? Pa ne znam, sad neću da odgovaram naslovom ovog mog romana, nećemo o politici. Svratio sam ja na taj protest, vidim koga ima, lepo se ovaj video ispričao sa ovaj, raznim ljudima, ali ja, jedan dobar broj došao tamo čisto, eto tako... Da bude viđen. Pa ne samo da bude viđen, nego sad je to njima, ovaj, da se oni bolje osjećaju, kao evo sad smo mi, ovaj, pošto tu bila većina beogradskih umetnika, ja sam uvek za neku manjinu, onda, ovaj, ne znam. Šta mislite da bi trebalo promeniti u našem uopšte i u svesti i u odnosu prema najpre kulturi, prema knjizi, prema filmu? Pa ne znam, mislim da je i ovaj proces da je bio politizovan, odnosno već odavno je stanje u kulturi takvo kakvo je, a ovaj momenat je izabran i onda je potencirano od strane opet nekih centara koji su politizovani sami po sebi. Jer čim sam vidio u inostranstvu kako je to preneseno, jasno je da je to opet kao jedna retorika koja mene stvarno ne interesuje. Drugo, ako sad ja isto tako ne znam, i to je politička stvar, da li stvarno samo ima toliko para? Ako toliko para samo ima, onda je to to, onda hajde da ima šta se ti može da se uradi. Tako da mi je sve to onako kao, ajde, ipak kao da ispada kao da smo nešto radili, a... A nismo ništa. Pa, po mom mišljenju, nismo sad. Oni se bolje osjećaju zbog toga, pa je opet to poslužio neku svrst. To je na neki način i apsurdno. Vi se igrate u ovoj knjizi sa apsurdom. Koliko uopšte je zemlja Srbije apsurda? Pa, mislim da je ceo svet trenutno u jednoj vrsti, da mi živimo jedan veliki apsurd. Odnosno, čitamo neke stvari i... Čudimo se kako ono kao odrasli ljudi koji su ono dobili ličnu kartu, umeli da vežu i pertle i kravatu i mogu da govore takve stvari
a da opet svi mi to slušamo, da, naravno, ja znam da iz istorije da bi se digla kuka i motika mora opet neko da ih povede, mora neki Matija Gubec tu da se nađe, ali onda jedino što mogu da uradim je da se branim ili humorom ili tom nekim pisanjem sarkazma i ironije, kao što su ovi romani, ili da da me sve to nekako okrenem u sebi, da me to onda strašno zabavlja, da gledam to na televiziji, kažem super, samo tako, pa će mislim, morat će doći do nekog urušavanja, jer ovo ovako dalje ne može. Druga alternativa bi mi bila da bez ikakvih pomoćnih sredstava odem na neki trg i da sam eksplodiram bez eksploziva, onako kao bombaš samoubica, jer je tolike gluposti, stvarno je teško ostati miran i pribran. A kako uopšte, ja sam skoro gledao i kod Verije Pavlovića i govorili ste o Vladarima i Senke. Koliko uopšte oni utiču na te globalne promene? Koje su prilično vidljive, recimo, u zadnje dve decenije? Pa oni apsolutno utiču. Ništa ne može da se desi bez njih. Sve što mi, svaka vest koja se dogodi, mi prvo moramo malo da sačekamo, jer naravno oni drže i medije, oni drže taj sistem informacija i naravno imaju jako puno ljudi koji rade za njih, od kojih je dobar deo zadužen da onako pravi maglu, što bi se reklo. Odnosno, kao u džeporoškom žargonu, jedan tamo napravi diverziju neku, kao for dvojice izigravi da su se potukli, onda napravi ono gužu za tasa se masa u tramvaju, a ovi vade drugi novčanik. Tako i u ovome, uvek dok ne shvatimo šta se stvarno dešava, treba nam neko vreme da prođe i da sagledamo sve to. Mi sa ovim momkom koji je navodno obelodanio sve te stvari špijuniranje od strane Amerike i Engleske. Još uvek ne znamo da li je on deo neke igre ili je stvarno iz najboljih namera on to uradio, pa se sada negde krije. I sa kojim namerama, ako su ga instruisali da to uradi, zašto im to treba? Zbog čega možda i da pokažu da ipak postoji neke slobode. Ne rade to naravno samo oni, da ne ispada da samo govorim protiv jedne strane. Recimo, ja što sam malo bio u vojsci, pre nego što su me izbacili, svako veče smo imali uzbunu zbog navodnog sukoba sa Italijom, oko ne znam ni ja čega, neke tamo zone C ili već ne znam šta. I posle mi jedna drugarica koja živi u Italiji rekla da tamo u novinama nijednog dana se ništa o tome nije pojavilo, a ovi naši su spavali u čizmama i sve. A šta je bilo te godine, trebalo se provuče neka izmena ustava i onda su naše vreme bile pune toga kao nekog navodno izmišljenog sukoba sa Italijom, da bi se taj ustav provukao, a da narod ne obraća pažnju na to. Znači, mislim, to koriste svi. E sad, ovi koji imaju najviše sredstva na raspolaganju, naravno će oni najviše to i da koriste. Filtriraju informacije i... Pa i filtriraju, naravno, mislim, čovjek je pročitao i Čomskog i ovog Bagdikijana i Normana Solomona, i ima još par tih autora, baš sam danas čitao o toj jednu knjigu kako su ovi infiltriraju te levičarske pokrete da bi ih iznutra diskreditovali. Ja sam jednom bio na takozvanom mirnom protestu u San Francisco, mada ja ne volim da idem na te stvari, nego uvek se ja nekako slučajno zadesim, prolazim, pa onda ispadne da sam deo toga. I onda ljudi su tako šetali sa onim transparentima najmirnije. Odjednom su se tu pojavili neki momci koji su one marame sa onim ovako crno-belim poljima podigli ovako do lica i počeli da razbiju neke izloge. Gde nađuše i cigle u San Francisco, gde ja nikad nisam mogu da nađem onako neka cigla da stoji tu slobodna sa strane. I onda nekoliko ovih fotoreportera i kamermana su odmah naravno se okrenuli ka njima, jer sad konačno nešto se dešava. Da, dobili su frik. I onda je milicija njih uhvatila i odvela. Svi su se začudili otkud to tu odjednom. E, pošto sam ja
prolazio tuda, rekao, ajde, dosta mi je svega, kao, sad se vratim ovim drugim putem i vidim da milicioneri, ovaj, policajci sa njima onako najnormalnije razgovaraju, a stoji tu jedan u civilu koji ih je, ovaj, koji im je vođa. Znači, njih su tu ubacili da bi diskreditovali i uveče na CNN-u i na svim ovim ostalim mrežama. Jedino što su prikazali sa protestom u San Francisco je ovo razbijanje. Znači, to je napravljeno sa namerom da se diskredituje, da svi ovi drugi koji gledaju kažu, evo šta kao fol levičari i ovaj, protiv rata, vidi šta rade, razbijaju izlage. I to se naravno radi na mnogim nivoima, na, ovaj, na razne, na, mislim, to je najbanalniji primer, ali je... Ovaj, Koliko čovek onda danas uopšte poseduje neku svoju slobodu? Pa, nažalost, sve manje. Ovaj, i to je i jedna od tema ovaj, Ostete malog princa, da ovaj, jedan od tih junaka kaže dok ovaj, sve ne prsne, neće moći da se ovaj, uradi ništa, da se stvari promene, jer ljudi su takvi, oni nikad kad ukapiraju se na pogrešnom putu, neće, ne lupe se po čelu, pa kaže, aj se vratimo, pa da sada ono, pamet u glavu i da radimo drugačije, nego mora nešto da ih onako, ovaj, da ih dobro da ih lupi, da bi se, da bi promenili kurs. Da se malo vratimo, trenutno ste aktivni u pozorištu. Pa, ja sam slučajno ovaj, otišao u pozorište, jer posle tog Mostara i ovaj, nisam uspio da završim gimnaziju i onda su mi moji dali ultimatum ili da se zaposlim ili da nešto studiram. Jedine studije koje su mogle bez gimnazije su bile neki umetnički fakulteti i onda sam ja otišao na Akademiju za pozorište i film i saznao da ima ta grupa za dramaturgiju sasvim slučajno i ovaj, primili su me i onda sam eto tako se paralelno bavio, ovaj, pored pisanja knjige, bavio se i pozorište. Trenutno sam i zaposlen u Srpskom narodnom pozorištu u Novom Sadu, ovaj, kao dramaturg i tamo mi igraju dve predstave, jedna se zove Godo na usijenom limenom krovu, a druga se zove Ljubavni jadi Woody Allena. Da se zadržimo kod Godoa, junaci slave rođendane Beketa, Makijavelija i Froma, tako? Slave, oni čitav niz rođendana, ali to... Ajde malo da čujemo priču o tom. Pa dobro, ta drama se dešava na jednom krovu gde je neki preduzimač obećao da će izgraditi dva stana na dogradnje i jedna je jednom mladom čoveku, a druga je jednoj mladoj devojci i njenom bratu koji su došli iz Kanade i onda oni tu dovode svoje društvo i onda se naprave dve ljubavne priče, odnosno zaplet, oni se lažno predstave da bi mogli lakše da se eventualno udvaraju kao neko drugi, a onda se tu naravno napravi jedan onako malo vodvilski zaplet, a umeđu vremenu slave te rođendane ljudi koji uglavnom su malo su zapostavljeni danas u javnom diskursu i u kulturi, a u stvari su nam bili značajni po raznim stvarima. I jedna od potki tu je da, da nam stalno neko određuje šta je nama važno, odnosno stalno nam se nekakvi prioriteti stavljaju koji u stvari ne bi trebalo da nam budu prioriteti. Jest. E onda ovi, naravno, ovi ti mladi ljudi odbijaju da im to budu prioriteti. I zašto baš slave, zašto ste baš izabrali Beketa, Froma i Machiavelli? Pa Beketa su izabrali onako nekakve ravnoteže radi. Machiavelli je rekao, naravno, mnogi ga citiraju, jedna od stvari je da ako oni na vlasti žele da urade nešto što je nepopularno, da to treba da urade brzo, efikasno i naglo, tako da se narod opasulj i ne mogu ni da reaguju. Onda, naravno, Froma, zato što je From rekao da evo danas smo dostigli takav tehnološki razvoj, da stvarno treba da budemo zadivljeni na tome šta je čovjek napravio, ali da duhovni razvoj to nije pratio. I da je to jedan od glavnih problema u današnjem svetu. I otuda i ta komercijalizacija svega. I onda kad je rekao šta je zdravo društvo, naravno zdravo društvo je ono društvo u kome su prioriteti i ono pravi da je na prvom mjestu dobrobit ljudi. A mi smo došli do toga da je
dobrobit ljudi, stano se o tome govori, ali ona na posljednje mesto, ona na prvom mestu su ovaj, profit, onda ovaj, država ima sve više, ovaj, odnosno državne institucije imaju sve više moći nad nama, a mi smo ovaj, sve bespomoćniji ovaj, pred tim. Tako da stvaraju od nas polako i naciju robova na neki način, ali na samo vešti i efektnija i da ne primetimo. Pa upravo tako, ovaj, nema prosperitetnog društva, odnosno do sada u istoriji nije bilo bez robovlasništa, s tim što su ovaj, ljudi odavno, evo, u Americi je robovski sistem ukinut pre stotina godina, odnosno dobro, taj ovaj, njihov civil, ovaj, građanski rat je između severa i juga bio 1800, dobro, 150 godina, ali u neku ovu ruku bio nastavio da živi još neko vreme, međutim, onda su oni ukapirali da im je mnogo bolje da u stvari imaju takozvane, po znacima navoda, slobodne robove koji će sami dobrovoljno da ulaze u to robstvo. Samo da se tako ne zovu. Jeste. Pa ima jedan odličan film Marka Belokija, slučajno sam ga našao, Marlon Brando igra, ovaj, u njemu gde je na Tahitiju nekakva pobuna ovaj, robova i onda ovaj, ovi Portugalci koji su ovde držali Tahiti kažu Englezima, pa zašto vi ovaj, podbunjujete ove naše robove, oni nam seku šećernu trsku koja je to jedna od najtežih posla. I onda ovaj Englez objašnja, kaže, vi ste to potpuno pogrešno shvatili. Kad imate roba, ipak morate se brinuti o njemu da ga hranite, čak i kad je rob bolestan, vi morate da ga lečite, da njegove... A kad zamislite da su oni svi slobodni, a da nemaju drugog izbora, nego moraju da rade kod vas, jer je ovo jedini posao, jedino zaposlenje seča ove trest. Kaže, možete da mu odredite na nadnicu ako neće on, najnižu moguću, ako neće on ovaj drugi će, a onda ako se razboli, vi ga otpustite, uzmete drugog. I kaže, to je mnogo ekonomski ovaj, isplativije. I tako su onda ovaj, se usavršavali taj sistem, tako da sada imamo ovaj, takozvane nasmešene i ovaj, srećne robove koji čak i ne shvataju da su robe. Evo, pošto nam evo vreme ističe, veoma brzo je prošlo, da li pripremate nešto novo u skorije vreme u pozorištu ili... Dobro, Osveta malog princa je relativno skoro izašla. Pa pre mesec dana, tako da... Tako da, to je i ujedno i preporuka za gledalce ove emisije. Pa sigurno da će biti nešto novo ako poživimo, ovaj, ali stvarno trenutno ovaj, ne znam, a dok se još ništa ne iskristališe, ja sam vrlo sujeveran i onda... Ne volim da govorim, onda se ništa ne desi, pa onda to pripišem ovome, kažem da nisam u toj emisiji to rekao, evo sad bi tu bila ovaj, još jedna drama, ovako ništa. Onda, u tom slučaju, u ovom trenutku ćemo još jednom preporuka za naše gledalce, gospodine Dimitrijeviću, vama hvala što ste bili moj gost. Biće mi drago da u neko skorije vreme ponovo dođete sa nekom temom o kojoj možemo da pričamo. Dobro, hvala što ste me zvali. Poštovani gledalci, bilo je to sve za večeras. Prijatno veče i laku noć.